Posebno je dobro kada upoznate neku mladu osobu koja iza sebe ima iskustvo, koja u sebi ima ambiciju i koja pred sobom ima sasvim uspešnu karijeru, to sam siguran. Njena mama je balerina, tata je fotograf, a ona je, mogu slobodno reći, najbolja verzija mame i tate. Ona je Tijana Rajković i moj je današnji gost. Dobro mi došla. Bolje vas našla. Jel ti je u redu ovdje kod nas, klima, sve kako treba? Sve kako treba. Super, odlično. Sve je potaman. Tvoja prva ljubav, možda mogu reći najjača, je fotografija. Yes. Imala si samo 12 godina, tako kad si bila fotograf na pesmi Eurovizije ovdje kod tako nas. Tako je, tada sam bila među najmlađim, ako ne i najmlađi novinar, među 3000 novinara tada i tada sam otvorila svoju prvu izložbu. Tako da, slobodno mogu da kažem da se pola svog života bavim fotografijom. A ja se sjećaš prve fotografije? Sećam se. Stvarno? Sećam se. Ja sam veoma mlada, čak i pre tih izložbi volala da fotografišem. Još ovdje ništa, kad si prvi put uzela aparat u ruke. Pa, pored oca, to je još bilo za vreme filma i razvijanja filma. To su bile porodične fotografije. Uvek sam volela da slikam lica i portretna fotografija je nešto u čemu sam se pronašla još od malih nogu. Jel ti tražili li da ih fotografišeš na putovanjima? Traže. Ne prestaju. O tome ćemo detaljnije kako bude odmicao ovaj današnji razgovor. Tijana, još jedna tvoja ljubav su putovanja. Mislim, kome nisu putovanja ljubav? Svi volimo da putujemo. Tako je. Sad u ovim okolnostima moramo da se snalazimo, ali hajde da pričamo o onim putovanjima starim dobrim. Načuo sam, ne znam da li je to tačno, koliko je to tačno, a verovatno jeste, da se u Italiji osjećaš kao u svojoj drugoj kući. Tako je. Italija je moje mesto. Od svih mesta na kojima sam bila i koje sam obilazila, u Italiji sam se osjetila svoje. Najviše svoje. Zbog muzike, hrane, arhitekture? I pre svega zbog ljudi. Ljudi su ti... Znači sve to kad se iskombinuje. Tako je. Obično su mi ljudi ti koji mi putovanja čine posebnim. I gde god da sam išla, najbolji utisak su mi ostavljali ljudi. Odnosno, od ljudi je zavisilo da li ću se negde vratiti ili neću. I u Italiju sam se vratila. I vratila. I vraćat ću se i dolazit ću uvek u nju. Moje neko prvo iskustvo bila je Firenca pre 10 i više godina u kojoj sam imala prilike da ostanem par nedelja. I to je zaista bilo pravo iskustvo. Nije ona klasika, ideš na 3 dana, nemaš vremena da obiđeš sve ono što želiš, već zaista za sve imaš vremena. Možeš da uživaš u kafi bez da te vodič čeka jer imaš samo sat vremena. Možeš da uživaš u svakom muzeju, nemaš taj pritisak da se negde žuri i tako otkrivaš mjesto na pravi način. Dakle, voliš da obilaziš muzeje, jel tako? Da. Kad si na putovanjima? Da, apsolutno. Uffizi je verovatno bilo nešto. Uffizi je bio prvi na listi i imala sam prilike da ga posjetim više puta. Jednom u turističkoj, zajedno sa vodičem, a jednom kada sam bila sama. Razlika je bila ogromna. Kada sam bila sa vodičem, imala sam samo sat vremena i strašno sam se pobunila. Što možete uraditi za sat vremena u tako jednoj ustanovi? Pa možete da sačekate red da uđete. Aha, okej. Od prilike za sat vremena i da eventualno prođete kroz jednu ili dve sobe ukoliko vas zaista interesuje umetnost, a mene im umetnost interesuje. Ali kada sam bila prvi put, ostala sam tamo od otvaranja do zatvaranja. Što je u satima koliko? 12 sati. 12 sati. Kako si izdržala na nogama? Nije baš bilo najlakše, pravila sam pauze, hvala Bogu imaju jednu kafeteriju, ne baš neki izbor hrane, ali kada si tu zbog umetnosti i znaš zbog čega si tu, ništa ti nije teško, pa ni da obilaziš 12 sati jedan muzej. I koji je neki savjet sada tako kada se budu otvorile sad? Granice hoće sigurno, u to smo sigurni. Koji je tvoj savjet kada se ode tako u neki muzej u inostranstvu? Bez žurbe. Osjetite mjesto u koje ste došli, osjetite prostor, osjetite ljude. Umetnost nije nešto što može da se doživi u sekundi, brzo. Nije samo da napravite fotografiju i da idete dalje i da kažete bio sam tu, pokažete da ste bili tu. To treba osjetiti. I da biste osjetili umetnost kako treba, morate ipak malo da sednete, da uživate i da sagledate onako kako zaista treba. Kad smo već kod umetnosti, a Italija je jedna prava velika umetnost, postoji jedna interesantna priča iz Venecije, sa čuvenog venecijanskog festivala i jednom džemperu koji ti je završio preko glave. O čemu se radi tačno? Pa, Venecija je zaista poseban grad također, meni veoma drag, u kojem sam bila dosta. Najbolje je bio za vreme karnevala, naravno, iako ti treba pola sata da pređeš 100 metara, jer se ljudi sve vreme gužvaju i jedva prolaziš, ali doživljaj je neverovatan.
I priča sa džemperom, pošto je naravno to u februaru bilo. To je neka kamuflaža bila, jel? Jeste, bila je kamuflaža. Ja sam bila u nekom raskošnom džemperu šarenom koji sam stavila preko glave i kupila sam masku. I nastavila sam tako da se krećem kroz masu. Ne onako turistički i brzo, nego polako, pokretima kao što se... A ti si pratila koreografiju zapravo učesnika, jel? Tako je. I vremenom su ljudi počeli da mi prilaze da se slikamo. I onda sam i ja postala deo venecijanskog karnevala i tada sam ga i zavolela i nastavila sam tradicionalno da dolazim na karneval. Nešto što se mnogim ljudima nalazi na bucket listi i našim gledalcima koji nas sada gledaju su ti magični dvorci Bavarske. Tebi to više nije na listi, ti si to čekirala. Meni to više nije na listi. Jer to stvarno to toliko bajkovito i magično kao što se predstavlja? To je toliko bajkovito i magično i putovanje koje sam preporučila svim ljudima oko sebe i volila bih da ga preporučim gledalcima jer je to putovanje nešto što je apsolutno, kako bih ga opisala, čarobno, magično je. I jako lepo otići i sa malom decom, lepo je otići i sa partnerom. Ja sam išla sa mamom i sa tetkom i uživale smo. I tamo bih isto ostala mnogo duže da sam mogla. Objelazili smo sve dvorce. Najveći utisak je ostavio Neuschwanstein. Da, on je poslužio kao inspiracija Disneyovom dvorcu. Tako je, tako je. I zaista je kao iz bajke. I kada vi vidite svu tu decu koja su tu došla, srećna, da objelaze, nema lepšeg osjećaja od toga, zaista. Čekaju Disneyevo junake, a oni ih čekaju u drugoj državi. Tako je, ovo je pravi Disneyev dvorac i zaista jedan divan doživljaj koji bi svakome preporučila. U Nemačkoj si našla, dakle, najlepši dvorac koji si videla, ali najlepšu kuću koju si videla si našla u Grčkoj. U Neos Marmaras. Jeste, tako je, tako je. Kako izgleda, ovako tvojim rečima kada bi opisali to kuću, kako to izgleda idealna kuća po tvojom ukusu? Znate šta je meni najbitnije? Da to ne bude običan hotel, soba, beli čaršav, bez duše. Ova kuća je bila privatna kuća i uvek bih se odlučila za tako neku privatnu režiju pre nego za hotel. Velika bašta, vi ujutro ustanete, uberete nar, očistite ga, uberete limun, iscedite ga, to je pravi doživljaj. Ja volim da sve što radim bude autentično. I kada odem negde, želim da osetim duh tog mesta. I duh Grčke stvarno može da se oseti kada odeš u jednu grčku kuću koju drže grčki domaćini. Vi kad uđete, na ulazu su ikone postavljene na istočnu stranu. Zaista pravi doživljaj. Za mene je mnogo bolji nego, recimo, neki hotel u koji bih otišla. Ali Grčka je od uvek bila naša bratska zemlja i veliku ljubav osjećam prema njoj. I ono što bih svakome preporučila kad ide u Grčku je da obavezno, kada poseti Solun, odnosno Tesaloniki, da ode kod Čika Đorđa, koji je naše kulturno-nacionalno blago, da popričaju sa njim na Zejtinliku, da malo čuju o srpskoj istoriji i da spoje lepo i korisno, da ne bude samo letovanje, već da bude i malo učenje istorije i kulture kroz sve to. Isto važi za krv. Isto važi i za krv, tako je. I krv je jedna od meni dragih destinacija. Ne treba zaobići nikako Vido i glavni grad krv je zaista divan. Toliko je srpske istorije, toliko je predanja vezanih za grčko-srpska prijateljstva. Moj najbolji prijatelj je Grk. I zaista se vidi ta neka sličnost u mentalitetima i vidi se naša povezanost. Tako da ljudi bi trebali malo više da znaju i o tome, i o grčko-srpskim prijateljstvima. Postoje i određene pesme koje su spevane kada su nastajale ljubavi između srpskog vojnika i jedne Grkinje. I to je pretočeno i neke od poznatijih pesama u Grčkoj su baš posvećene tom srpsko-grčkom prijateljstvu. Jedva čekamo da ponovo odemo u Grčku, da odemo u krvu. Jedva čekamo, jedva čekamo. Ove godine posetimo srpsku kuću, tamo obavezno i tamo je prelepo. Tako je, ulice Krfa, srpska kuća, Vido, sve je to nešto što se ne sme zaobići. A ono što se ne sme zaobići je i pitanje koje imam za tebe, koje nije u vezi sa nekom konkretnom lokacijom, nego u vezi sa tobom kao putnikom. Dobro. Ti si putnik, koliko sam mogao da shvatim iz dosadašnjeg razgovora, koji voli jedno putovanje koje traje duže dana, više nego vikend destinacija. Tako je. Zašto je to tako? Pa zato što volim da osetim mesto onako kako treba i smatram da na tim kratkim putovanjima imaš premalo vremena. Naprimer,
putujući baš u te dvorce Bavarske, svratili smo i u Salzburg. I imali smo možda sat i po vremena za Salzburg, što je bilo premalo. Ja sam odlučila da trčeći odem da vidim Mozartovu rodnu kuću i njegov muzej i da stignem da kupim Mozart kugle. Bitno je napraviti neke prioritete i znati kada si tako u stisci sa vremenom da uspeš da obiđeš ono što si hteo. Tako da to na brzinu ne volim toliko. I volim da duže ostanem na putovanjima, da za svaku lokaciju imam dovoljno vremena, da ne moram da protrčim kroz Vatikan, nego da ostanem ceo dan, da ako se popnem u Rimu na Kaštel Sant'Angelo, da ga ne obiđem za pola sata, nego da dođem u pravo vreme, u vreme zalaska sunca, da uživam u pogledu na Vatikan, da sednem tamo na Perol i da jednostavno osetim zemlju u kojoj sam, mesto u kojem sam. Tijana Rajković, turistički hedonista. Tijana Rajković, turistički hedonista, apsolutno. A reci mi sad, kad si na putovanjima, koliko si objektivna? To jest, koliko gledaš sve te znamenitosti kroz objektiv? Previše. Previše, jel? Previše. Ja bih rekla previše i to je jedna mana sa kojom pokušavam da se izborim. Mislim da je to i trenutni trend. Kad uporedim svoja putovanja pre 10 godina, kad nismo imali te smart telefone, mada ja sam i tada imala profesionalni fotoaparat koji sam nosila sa sobom, mislim da je bilo opuštenije. Danas malo više vremena posvećujemo društvenim mrežama i možda malo više vremena posvećujemo tome kako će naša slika da ispadne. Pa je tu i outfit i styling i kako stati. Tako je. I jedna od stvari koju se već duže vreme dogovaram sa svojom prijateljicom je da odemo na putovanje sa onim starim malim telefonima. I da se ne fotografišemo i da uživamo. Odemo sa jednim rancem na leđima. Ne sa koferom koji je pun, šta ću da obučem danas, sutra, preko sutra, šta mi se slaže uz Koloseum, šta mi se slaže uz Vatikan. Ne, ranac na leđa, 2-3 outfita čisto, eto da imaš šta da presvučeš i uživaj. Da li to važi za neku novu destinaciju ili za neku u kojoj si bila? Važi za nove destinacije, ali ja mislim da treba i ono što sam već obišla da obiđem ponovo samo tako. Da, drugačije doživljaj kada se vratiš u neki grad. Apsolutno. Pa i pogledajte koliko je lepše kada, recimo, nemamo internet kad smo u inostranstvu. Ti ne gledaš svakog sekunda notifikacije, posvećeniji si. Zamisli tek da ostaviš skroz taj telefon i da uživaš stvarno. I da nijedan kafić ne emituje Wi-Fi. E, to bi bilo stvarno legendarno. Da, to bi bilo previše, ali... Da. A koliko... Čega si pristalica više? Onih... tura koje su već u itinereru sa vodičima ili nešto što bi ti ovako iskoristila priliku da odigraš takozvani turistički ruski rulet, da se zagubiš po uličicama i tako dalje i da otkrivaš sama? Volim da otkrivam sama. Volim da idem preko agencija jer osjećam neku sigurnost. Ipak ženska putovanja, nekako lepše se osjećam kad imam vodiča, kad imam agenciju iza sebe. Ali na izlete odem sama. Isplaniram sve unapred, znam gde ću ići, znam koliko mi je vremena potrebno, uglavim sat vremena uvek više nego što mi zaista treba da bih mogla sve da stignem. Tako da, da, malo više volim da sama istražujem. I mislim da posebno čar imaju mesta koja nisu toliko turistička. Naprimer, Firenca o kojoj smo malo pre pričali. Dok su se svi peli na Duomo, ja sam odlučila da odem u jednu biblioteku koja gleda na Duomo, u kojoj je kafa 30 centi, a najbolja je koju sam popila za 3 nedelje u Firenci, u kojoj su samo studenti italijanski. Vi vidite tu atmosferu, totalno je drugačije. Nema turista, nema fotoaparata, nema ničega. Samo pogled na Duomo, unutrašnja bašta i mir, a u samom ste centru. E, to su neke stvari koje ja preferiram. Dakle, pišemo biblioteka. Biblioteka. Duomo. Ok, znak uzvika. Ova godina je svima izazovno što se putovanja tiče, morali smo malo da se prilagodimo, pa koliko je u tvom slučaju 2020. u znaku putovanja po Srbiji? U znaku putovanja u Srbiji više nego ikada i mislim da je malo i sramota da to kažem, ali uvek sam više išla u inostranstvo i zaista sam videla ove godine da mi imamo toliko divnih mesta, toliko divnih lokacija, kulturnih bogatstava koje treba istražiti, da nam zaista i nije ni bilo potrebno da ove godine odemo negde. To je možda više neka navika, da odeš na more, da odeš na skijanje, da odeš na zimovanje, ali ove godine sam se u Srbiji provela zaista divno. Šta je onako najjači utisak ostavilo na tebe? Planina, jezero, reka, livad, šuma?
priroda u kojoj nema Wi-Fi. Aha, priroda znači vraćamo u kojoj se korenimo u stvari. Tako je, apsolutno. I ono što sam mogla, s obzirom na svoj posao, mogla sam da se organizujem tako da izlete pravim utorkom. Tako sam se organizovala i celo leto... U čemu je draž izleta utorkom? Utorkom nema ljudi. To je dakle. Utorkom nema ljudi i ono što volim je da krenem jako rano. Da krenem pre izlaska sunca, da negde dočekam izlazak sunca, da osetim to mesto, zalazak sunca, da uživam. A najviše uživam kada imam najmanje ljudi. Aha, dobro. Znači, to je savjet za putovanje po Srbiji. Tako je, putujte utorkom. Putujte utorkom. Si razmišljao pokreneš blog? Pa evo, sad kad kažete... Putnik utorkom. Putnik utorkom. Okay. Ne zvuči loše. Tijena, ti imaš i dva fenomenalna projekta koje bih da spomenemo. Baš će biti zadovoljstvo i čast. Jedan se zove Deci i porodica, drugi ima neki radni naziv, je li tako? Poruke za budućnost. Poruke za budućnost. Tako je, tako je. Hajde krenemo redom Deci i porodica. O čemu se radi? Ideja tog projekta je zapravo da nama ljudi šalju svoje fotografije iz porodičnih arhiva od nastanka fotografije pa do danas. Želeli smo da tim projektom nateramo ljude da malo otvore te svoje albume, da se sete kako je bilo nekada, a isto tako i da malo pogledaju i ove fotografije koje prave danas, da nam pošalju i da malo ujedinimo porodice ponovo. I to ima veze sa putovanjima. Šalju nam ljudi ne samo iz Srbije, već iz celog regiona, šalju nam fotografije sa fantastičnih lokacija. I to se sada već i raširilo da ja dobijam fotografije iz Amerike, iz Japana, od ljudi koji nemaju veze sa Srbijom jer su videli stranicu. Aha. I šalju fotografije i razvija se jedna internacionalna priča i to je jedan način da se ljudi međusobno upoznaju. Jer naravno mi tagujemo svakoga, napišemo njegovu priču. Ljudi uz fotografiju napišu i priču o toj fotografiji. To može da se vidi na Instagram profilu Deca i porodica. I za sada je to u fazi prikupljanja fotografija. Imamo hiljade fotografija i jako je teško odabrati najbolje. Ali od 100 najboljih fotografija će biti napravljena izložba. Samo čekamo pogodan trenutak kako bi moglo da bude dovoljno ljudi, jer želimo da pozovemo sve ljude koji su slali svoje fotografije, da bi se porodice međusobno upoznale. Tu ima ljudi iz svih krajeva Srbije, tako da eto, i to ima veze sa putovanjima nekako. Kako ne, odlična ideja, ja ti želim da to uspe, a i uspeće sigurno. Hvala puno. Pošto sve zavisi od toga kakva je ideja, sprovešće se već kako treba. Drugi projekat je Poruke za budućnost. Tako je. Inspiraciju za taj projekat dobila si gledajući decu koja se igraju u dvorištu jednom. Nećemo sad otkrivati o čemu nećemo se tačno radi. Nećemo otkrivati previše. Okej, okay, ali... Ali nisu im prave stvari bile u fokusu. Da, da. Hoćemo se vratimo nekim vrednostima koje su možda negdje i zagubljene. Da, tako je. O čemu govori taj tako projekat? Je. Pa meni je došla ta ideja jer, eto, bila sam okružena ljudima koji su mi kroz život davali dobre savete. I videvši tako kako su deca u posljednje vreme možda malo više okrenuta nekim nevrednostima koje se plasiraju kao vrednosti, rekla sam sebi, hej, pa nemaju svi prilike da imaju uzor, nemaju svi prilike da im neko kaže šta u životu da rade, šta da izbjegavaju, šta je dobro, da ih posavetuju. I onda sam se odlučila da među svojim prijateljima, među znamenitim ljudima naše zemlje, odradim ovaj projekat Poruke za budućnost, gde se naši ljudi iz svih struktura obraćaju mladima i ostavljaju im svoju poruku, poruku sadašnjim i budućim generacijama. Svako je to shvatio različito, svako nešto drugo vidi kao ono najbitnije. Tako da imamo zaista različite savete, imamo divnu plejadu ljudi koji su već pristali i sa kojima sam uradila intervjue. Nisam rekla to će biti u formi jedne izložbe, jer kao što ste rekli, bavim se fotografijom, te svakome pravim portretnu fotografiju i sa svakim radim intervju. Ili se odluče neki za pisanu reč. Ja pisanu reč lično smatram jačom, jer o njoj moraš malo i da promisliš, pročitaš 2-3 puta pre nego što odlučiš šta ćeš da staviš na papir. Ali imamo te dve varijante i ja od toga pravim jednu jako lepu priču. I ta priča će da uspe, u to sam siguran također. Tako je, i za nju čekamo povoljniji period da bi moglo da je vidi što više ljudi. Praviš portrete. Tako je. Neko to misli šta, to sedne čovek, ti ga fotografišeš i to je to. Samo da bude dobro svetlo i to je sve u redu. A zapravo napraviti dobru portretnu fotografiju zahteva
dobru pripremu, rekao bih, i zahteva i da budeš dobar psiholog. Zato što ljudi nekada nisu opušteni. Prva stvar koju mi kažu kada dođu u studio je: ja nisam fotogeničan. I onda ti moraš čoveka da probudiš, da ne ispadne na fotografiji stegnut, ljut. Ljudi su u svojim problemima, ti moraš sa njima da popričaš, da ih opustiš, da bi dobio pravu osobu. Da ne dobijete samo tu neku masku koju su svi navikli, da nije fotografija jedan sekund. Često ljudi kažu: jel možeš da mi napraviš jednu fotografiju? Treba mi jedna fotografija, ali za jednu dobru fotografiju ti moraš nekoga da probudiš i dozoveš, da ne bude prazna, već da dobiješ tu osobu na fotografiju. Ja se nadam da sam uspio da te opustim, da mogu sada da te fotografišu i da napravim tvoje potrebe. Da, sad sam malo opuštenija. E pa to je jeste, to. Jeste. Sad znam kako je ljudima sa ove strane. Znači, samo treba pričaš o putovanjima sa ljudima, oni se već tako opuste. Tako je, jeste. Sve jeste. To okej. Okay. Reci mi neka neostvarena putnička želja, znam da ih ima mnogo, ali što bi se reklo, prva destinacija koju planiraš da obiđeš sada? Ima ih mnogo. Prva naredna destinacija će biti Atina. Iako sam bila u njoj, to je putovanje koje je odloženo zbog celokupne situacije. Mm-hmm. To je jedan road trip planiran sa mojim najboljim prijateljem i njegovim prijateljima. To će isto biti tako neturistička mesta koja Grci vole, koja ću upoznati tom prilikom, tako da je to prvo na listi kada se otvore granice. Želim nam svima da se što pre otvore granice, da se reši ovo sve što treba da se reši, a tebi, Tijana, hvala što si bila moj gost. Hvala vama na pozivu.